Svenom Tokić. Veoma lagana, jednostavna, brza za svačiji džep. Znači, gledala sam da torta bude što jednostavnija i što jeftinija. Pa vi mlade mame, a vi malo one srednje, a i vi bake, napravite svojim ukućanima ovakvu jednu torticu, vidjet ćete, fantastična je. A, vrlo jednostavna i što je najvažnije, zaista jeftinija. Za ovoj djeci bit će nam potrebno 8 jaja. Zatim, potrebno nam je dva šlaga od čokolade, to šlag kreme, zatim dva šlaga šlag kreme, ali od vanile, zatim potrebno nam je nekoliko kašika kokosa, blokiram i moze ponekad, kad dođete u moj godini vidit ćete tako. Stanem tako i onda neki potezmi kako se zove, šalim se, nije baš koliko. Zatim, jedno dvije dobre kašike kakao, jedno četiri kašike brašna, malo praška za pecivo i malo ulja. Što da vam kažem, ovo je veoma naporan posao koji radim i svako jutro kuvate kafu, palite vašu cigaretu i čekate da ja objavim recept, da sastaviti jedan recept, nije baš jednostavno. Cijelo jutro sam se razmišljala šta napraviti, šta više napraviti, što će mladim ljudima biti interesantno, što će odmah praviti i što će mi javiti da je, ovaj recept dobro. Sve je dobro, samo da ne spremam kuvana jela, da ne spremam ribe i tako to, to je to jako slabo. Gledate i jako slabo spremate. Spremate još jednom apelom, spremajte kuhana jela. Jedite na kašiku, nemojte jesti brzo hranu. Zaista izgubit ćete naše zdravlje i gojit ćete se, dobit ćete šećer, dobit ćete na stoću. Znači, mora se jesti. Idemo sad. Nisam pomenula čokoladu, treba će nam jedno 100-150 grama čokolade za ovaj recept. Jaje ćemo najprije odvojiti bilanca od žumanaca i umutiti čvršne. Znači, idemo sa prvom koricom. I jednu i drugu koricu pravit ćemo čokoladnu. Kad smo umutili bilanca, dodajemo žumanac. Tri kašike brašna. Dve kašike kakao. I 10 ml ulja. I pola praška za pecivo. Idemo sad to ispeći na 200 stepeni, jedno 20 minuta
da nam se ispeče korica. Da se peče korica, napravit ćemo prva korica, napravit ćemo još jednu. Ostavit ćemo sad ovu koricu da se prohladi kao što nam se ova prohladila i onda ćemo da defilujemo. Evo, korice su nam se ohladile i sad ćemo da krenemo da ih nafilujemo. Ovdje smo napravili, znači rekli smo, krem šlag sa čokoladom. Ovdje smo napravili šlag krem sa vanilom. U šlag krem sa vanilom malo stavite na koređe, nemojte baš da vam bude gusto. I u njega ćemo staviti četiri kašike kokosa. Kokosa ostavit ćemo šlag krem. I preko ovoga ide ova naša druga kora. Preko ove kore ide rastopljena čokolada. Znači, čokoladu rastopiti sa jedno, dve kašike do tri ulja, slobodno, zavisi kakvu čokoladu imate. Evo je tortica na stolu. Aha, super će biti zaista.
presek će biti fantastičan, to sam sigurna. Videli ste, nije teška, brzo se pravi, veoma jeftina za svaki džep i ovaj ukus je fantastičan, to vam ja garantujem. Napravite ovo pa mi pošaljite sličice na Facebook stranicu Bakina kuhinja domaći video recepti ili Bakini video recepti, dođite i tamo, pišite mi, slobodno pitajte sve što vas interesuje i sve što vas zanima, gde zapnete, oko zimnice, oko nekog kolača, oko bilo čega. Baka će vam uvijek pomoći. Prijavite se na Bakin kanal. Zašto da se prijavite? Da bi sutra ujutru odmah dobili novi recept. Znači, ako ste prijavljeni, odmah automatski dobijate nov recept svako jutro. Eto. Pa ako želite nove recepte, da saznate šta se kuvalo to u Bakinoj kuhinji, a vi se prijavite. Besplatno, ništa ne košta, samo klik i prijava, aktivirajte zvonce ako ste na telefonu i a ono će ujutru da vam zvoni. Pišite mi dalje, družite se na Bakinu kanalu. Zaista mi je drago da vas ima toliko velikom broju, da se tako lepo družite, da ste najbolja družina i najbolji gledalci na internetu. Baka vas i Dejka ljubi. Dejka je otišao. Ljubivo. Pojma nemam gdje je otišao sa nekim drugarima. Tako da ću ja izvršiti sama degustaciju. A on neka uživa pored Dejke. Ljubi vas baka i deka odavde do neba, do zvezda i zna se do našega Boga. Budite mi sretni, zdravi i veseli. Delite osmehe, molim vas, delite osmehe. Nemojte se namrštiti, to je jako ružno. Delite osmehe i učinite ljude srećni. Čujemo se, ostanite, sad ćemo da je. Evo je tortica. To je taj presek. Fina je. Garancija je fina. Evo sad ćemo da je probamo. Ta torta može biti loša. Ne može nikad zaista. Probajte ovu jedinstvenu tortu na internetu. Znači, Bakinu tortu. Ovako nećete naći u sastavu na internetu. Ovo je lično opet moje. Prema tome, samo mogu drugi da napravi. I neka naprave. Ja se slažem. Svi oni koji rade ovake kanale koje ja slobodno neka naprave ovakvu tortu. Ne moraju reći, ovo je Bakina torta. Ma ne moraju. Ne moraju samo skinuti ceo video, a ovako slobodno neka napravite. Eto, a vi koji pravite torte za vas, lično i za vašu porodicu, vama apelujem da ovo napravite i probate. Eto.